Pratite vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ugovor za realizaciju projekta izgradnje samobalansiranih solarnih elektrana u Srbiji koji će obezbediti 1 gigavat novoinstalisane snage kroz solarne panele potpisan je danas sa konzorcijuma kompanije Hyundai i UGT u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Predsjednik je izjavio da je to najbrži i najbolji način da Srbija brzo obezbedi potrebne količine struje i pri tome ostvari značajne uštede od 120 miliona evra godišnje. On je rekao da sada predstoje razgovori oko načina finansiranja projekta i istakao da veruje da uslovi finansiranja mogu da budu dogovoreni do kraja decembra. Vučić je istakao i da će ta struja pripadati Srbiji. Prvi potpredsednik vlade i ministar financija Siniša Mali i izvršni direktor Fonda za razvoj Saudijske Arabije potpisali su danas u Beogradu ugovore o finansiranju 3 projekta u Srbiji koji su ukupno vredni 205 miliona dolara. Potpisani su ugovori za finansiranje projekta Bio4 kampusa za što je namenjeno 65 miliona dolara, za program jačanja infrastrukture za navodnjavanje za što je namenjeno 75 miliona dolara i za projekat operatera prenosnog sistema za što je namenjeno 65 miliona dolara. Mali je nakon potpisivanja tih dokumenata rekao da će se ovi projekti finansirati iz kredita koji je na 20 godina, a po izuzetno niskoj fiksnoj kamatnoj stopi od 2,5%, što su, kako je naglasio, izuzetno povoljni finansijski uslovi. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić istakao je danas na Međunarodnoj konferenciji o bezbednosti i dece, bezbednosti i odgovornost 2024, da tema bezbednosti dece i učenika u školama predstavlja prioritetan i veoma važan zadatak i da Ministarstvo unutrašnjih poslova čini sve da unapredi bezbednost i sačuva sigurnost najmlađih naraštaja. Smatram da je ključna reč u ovakvoj diskusiji upravo odgovornost. Odgovornost koja stoji nad svima nama, odraslim osobama i koja svakoga dana mora da podseća na činjenicu da su roditelji i drugi odrasli uzor, poručuje ministar Dačić. Usluge Narodne kuhinje Crvenog krsta u Staroj Pazovi trenutno koristi 900 ljudi. Svakodnevno se kuva oko 700 obroka, 250 i onih kojima se hrana dostavlja zbog nemogućnosti dolaska. 16. i 17. oktobra, kada se obeležavaju Svetski dan hrane i Svetski dan borbe protiv siromaštva, ova humanitarna organizacija svojim korisnicima uz kuvano jelo koje svakodnevno dobijaju, deli i dodatni pojačani obrok. Poražavajuće je da je preko 700 miliona ljudi na svetu suočeno sa glađu i zato je tema ovogodišnjeg Svetskog dana hrane pravo na hranu za bolji život i budućnost da niko ne bude gladan. Hrana je treća najosnovnija ljudska potreba posle vazduha i vode. U svetu gde je ona sve dostupnija, važno je da se setimo i pomognemo onima koji, nažalost, tu osnovnu potrebu ne mogu sebi da priušte. Poštanski saobraćaj se menja poslednjih godina pod uticajem veštačke inteligencije. Zoran Anđelković, VD direktora pošte, rekao je da ćemo do kraja godine u značajnom broju poštanskih centara imati robote koji će sortirati robu, čime će se ubrzati proces slanja pošiljki. Anđelković ukazuje da je veštačka inteligencija ubrzava procese, ali da je važno i da se sačuva tradicija. Tradicionalni poštanski saobraćaj, kada je reč o pismima, će postojati. Žao mi je, na primjer, što nestaju razglednice. Dostava računa i pisama sve više će ići preko poštanskog sandučeta. Moramo zadržati tradiciju i prihvatiti nove tehnologije, zaključuje VD direktora Pošte Srbije Zoran Anđelković. Izrada porodičnog stabla u cilju upoznavanja dece sa svojim precima jedna je od aktivnosti koju su predškolci u Surduku zajedno sa svojim roditeljima sproveli u okviru projekta Snaga porodice Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova. Deca su uz pomoć roditelja razmišljala o svojim precima, istraživala porodičnu istoriju i izrađivala stabla na osnovu informacija koje su prikupili iz razgovora sa članovima šire porodice. U budućnosti slične aktivnosti koje postiču decu i roditelje na zajednički rad, istraživanje i učenje o porodici i tradiciji nastavit će da se realizuju kako bi se osigurao zdrav razvoj mladih generacija i očuvala kulturna baština zajednice. Sutra umereno do pretežno oblačno, posle podne ponegde sa kišom, najniža temperatura od 3 do 9, a najviše od 17 do 21 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.